Ovako je policija brutalno pretukla jednog demonstranta na julskim protestima pre četiri godine. On je ležao na podu, a oni u uniformama, osnovani sa zadatkom da garantuju bezbednost građanima, pendrecima su pokazivali silu. Tukli su i novinare, iako su se legitimisali. Ja vidim jednu četvoricu a, pripadnika policije koji trče ka meni sa podignutim palicama. U tom trenutku pošto sam bio a, novinar na zadatku, imao sam svoju ruci legitimaciju koju sam podigao i rekao ja sam novinar. U tom trenutku ja dobijam prvi udarac a, a, koji, koji ide preko legitimacije pa a, na, na moje rame. Od siline udarca i od ostali koji, koji su sledili ja počinjem da padam. Refleksno štitim glavu, oni nastavljaju da me udaraju, dobio sam nekih desetak udaraca. Brutalno prebijanje građana mogle da se vidi i uživo na televiziji. N1 je tako snimila kako policija prebija tri muškarca koje sede na klupi. Iako su snimci brutalnosti obišli svet, niko od policajaca koji su prekoračili ovlašćenja do danas nije odgovarao. Poruka koju, smo mi, do, koju mi dobijamo je ta da u ovoj zemlji čak ni, da tako kažemo, obični policijski službenici nisu dodirljivi. A onda možemo da zamislimo koliko je uopšte realno očekivati da neko a, od političkih možda funkcionera koji zlopotrebljava svoje vlašćenje ili neki drugi moćnik dođe pod udar zakona i snosi posljedice za neka nepočinstva. U slučaju napada na Žikicu Stevanovića, koji je tada bio novinar agencije Beta, a sada je novinar Insajdera, tužilaštvo nije pokrenulo postupak po službenoj dužnosti. Prijavu je morao da podnese sam. Četiri godine kasnije, međutim, i dalje nema odgovornih. Dao sam iskaz i tu počinje prva ta faza zatišja od nekih desetak dana, da se ništa ne dešava. Jer ja nisam tada dobio kopiju svog iskaza nazad. Meni je bilo čudno, meni su rekli, ok, završili smo, slobodan si, ali ništa nisam dobio. Ja sam ponovo otišao u policiju, dao sam iskaz uz prisut svog, svog advokata i predstavnika novinarskog udruženja. I tada sam dobio kopiju iskaza. Tu počinje druga faza zatišja do poziva iz tužilaštva nekih možda mesec dana kasnije ja sam ja sam ja sam pozvan dao sam iskaz o tome šta se šta se dogodilo ali evo već ove 4 godine kako ja nemam ni jednu povratnu informaciju o tome šta je urađeno pred tužilaštvom da li je utvrđeno da li ima odgovornih koji je odgovor na kraju krajeva Nevladine organizacije podnale su tužilaštvu desetine prijeva zbog brutalnosti policije. Postupak je vodio i zaštitnik građana koji je utvrdio da je policija tokom protesta nezakonito koristila sredstva prinude prema pojedinim građanima. Ipak, imena odgovornih policajaca, kako tvrdi zaštitnik, nema, jer sektor unutrašnje kontrole MUPA nije utvrdio koji su policajci tih dana prekoračili ovlašćenja. Sličan odgovor stiže i iz tužilaštva, koje kao razlog što već četiri godine ne kažnjava one koji su u uniformi prekršili zakon, obrazlaže time da čeka MUP da imenuje policajce. To pokazuje da naše tužilaštvo apsolutno nije zainteresovano da preozme svoju ulogu koju ima u predistrežnom postupku, da, da pokuša da utvrdi neke činjenice, nego ima jedan pasivan kancelarijski stav koji ne treba da priliči tužilostu, gde ono čeka da policija sama nešto otkrije, odnosno sektorne kontrole i da policajci da priznaju da mi smo tukli građane. Za policijsku brutalnost na julskim protestima 2020. do sada je doneta samo jedna pravosnažna presuda. I to u postupku za naknadnu nematerijalne štete, gde je oštećeni dobio naknadu kao da ga je, na primer, napao ili ujeo pas. Nije poznato da li je i kakvu sankciju snosio sam policajac. Ostali policajci koji su prekoračili ovlašćenja nisu ni imenovani niti kažnjeni, a protok vremena i neaktivnost tužilaštva ukazuje na to da će i ovi postupci završiti zastarelošću.